Poštovani gledalci Arena Sport, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Danas smo došli u Kragujevac, i to ne slučajno, zato što ovde živi bivši učesnik svetskog prvenstva u Italiji 1990. Ako vam uz to kažem da je on igrao i za madridski Real, verovatno onda već znate o kome se radi. Predrag Spasić je bivši fudbaler Partizana koji je dugo godina bio u medijskoj ilegali. Sada je odlučio da je napusti i da podeli sa gledaocima Arena Sport sve svoje zanimljive trenutke iz bogate karijere. Zato smo došli u Kragujevac i idemo na stadion gde je on načinio prve fudbalske korake. To je stadion fudbalskog kluba Ilićevo, a on nas tamo čeka. Kao što smo i rekli, evo nas na stadionu fudbalskog kluba Srbija u Ilićevu, a tu nas čeka i naš domaćin. Gospodine Spasiću, veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da vas upoznam i što ste gost naša. I meni takođe. Kako ste u ilegali medijskoj ste bili mnogo godina? Šta se sve desilo ovih proteklih 30 godina? Pa tačno je da sam bio dugo u ilegali, više od 20 godina, ali sam ja tako odlučio da napravim jednu dužu pauzu što se tiče medijskog pojavljivanja. I evo, napokon sam izašao u javnost i drago mi je zbog svega toga. Imaćete sigurno mnogo toga da nam kažete. Nismo se slučajno našli na ovom stadionu. Vi ste ovde načinili prve fudbalske korake. Na onoj poziciji levog beka ili na ovoj poziciji levog beka? Pa sve jedno, da li na ovoj ili na ovoj drugoj. Ja sam ovde počeo kao deci da treniram sa svojih 10-11 godina. Sa 15 godina sam već debitao u prvom timu Srbije iz Ilićeva. I dosta dobro sam ovde sa svojih 15 godina igrao. Tako da sam posle toga prešao u Pomladak Radničkog, gde sam igrao dve godine u omladincima, do svoje 18. i prešao u prvi tim. Je li bio još neki sport u opticaju? Je li je fudbal bio prvi jedini izbor? Za mene je bio prvi i jedini, jer sam stvarno obožavao fudbal i tu sam maksimalno svoje snage uložio. Nekako je bilo normalno da iz ovog malog kluba, lokalnog kluba, odete u veći, najveći na teritoriji grada Kragujevca. Radnički je tada igrao drugu ligu Velike Jugoslavije. Drugu ligu, da. Kakva je bila to liga? Pa bila je dosta jaka liga. Dosta jaka liga. Imala je dosta dobrih timova. Tako da je bilo i čast igrati za fudbalski klub Radnički, koji je u svojim redima imao jako dobre igrače. A ja sam imao tu sreću da igram 4 godine kao standardni prvotimac i odatle sam napravio svoju budućnost. Jeste vi igrali od malena na poziciji levog beka, pa te kasnije prekomodovani u taj srednji deo defanzivne linije ili kako je to bilo? Ja sam od malena igrao kao levi bek, a kasnije sam se prekomodovao u centralnog beka, u štoperu. Ko vam je bio trener u Radničkom? Prvo mi je bio trener Popadić, posle toga je bio Rora, ali vrlo, vrlo kratko, i Sava Paunović. Tako da o Popadić imam sve lepe reči i o Savi Paunoviću, a sa Rorom se baš nešto i nisam preterano dobro slagao. Pa dobro, moralo je tako da bude i sa neki, ne može sve da bude sjajno i bajno. Baš tako. Recite mi, kako su vas videli ljudi iz Partizana, gde su vas videli, je li bilo poziva možda iz Crvene zvezde, iz nekog drugog kluba? Zapazili su me, jer sam u drugoj ligi pružio jako dobre partije i uvijek sam bio jedan od najboljih igrača u svom timu. I zainteresovali su bili se i Partizan, i Crvena zvezda, i Hajduk da me angažuju. Međutim, Partizan je bio tu najuporniji i najbrži, tako da sam ja sa svojih 23 godina prešao u Partizan. A vi ste već tada igrali za jednu reprezentaciju? Da, ja sam igrajući za Radnički već igrao za amatersku reprezentaciju Jugoslavije i nastupio sam jednu utakmicu iz Olimpijsku kao igrač Radničkog iz Kragujevca. Išli ste, koliko ja znam, u Indoneziju? Da, išla je amaterska reprezentacija u Jugoslaviju i Indoneziju. Vodio nas je Čavrinović, tako da smo i tamo jako dobro igrali.
Razgovarali smo nešto malo čas, pa ste rekli da je utakmica u Šapcu možda bila presudna za dolazak u Beograd. Pa tačno, tu su došli ljudi iz Crvene zvezde i Partizana da me gledaju. Ja sam jako dobro odigrao tu utakmicu i Vladica Kovačević je preporučio mene da mogu da budem član Partizana. A ko je bio iz Crvene zvezde i zašto vas on nije preporučio? Ja mislim da je bio Dragoslav Šikularac. Međutim, mislim da su mu rekli da ja imam nekih 27-28 godina, pošto sam bio malo bez kose, tako da je on tu odmah u startu i odustao. Dobro, vama je to bio dobar potez, isplatio ste odlazak u Partizan. Pa, Splitski Hajduk? Može se reći. Pa, pošto mi je sportski direktor u Ravničkom bio Duca Nenković, a on je bio u Hajduku, on je pokušavao sa Hajdukom da stupi u kontakt, da me angažuju. Oni su bili voljni da me angažuju, međutim, moja želja je ipak bio Partizan. Želja se ispunila, dve godine ste ostali u Humskoj, osvojili jedan trofej. Ajde da krenemo od tih dobrih trenutaka. Finale protiv Mostarskog Veleža 6-1, a pre toga pobjeda protiv Crvene zvezde u četvrtfinalu. Tako je. Izbacili smo Crvenu zvezdu, a ova utakmica u finalu je stvarno bila jedna od naših najboljih utakmica te godine, jer smo odigrali fenomenalno i pobedili jedan Velež koji je bio jako dobra ekipa sa 6-1. Vermezović, Spasić, Šćepović. I dalje prodor Šćepovića. Spasić. E, Bakrović. Gol. Stala je odbrana Veleža, misleći da je Bakrović u ofsajdu. Međutim, sudija Bujić i njegov pomoćnik Beusan pokazuju da je gol regularan. Vidjet ćemo to još jedan puta. U svakom slučaju, 6-1. Imali ste sreću, naravno, da igrate prvenstvene derbije sa Crvenom zvezdom, što je neminovno svake sezone, ali i u kupu da sastanete u obe vaše sezone. 8 utakmica ste odigrali protiv Crvene zvezde. Kakav je utisak igrati u derbiju? Pa to je, kao što svi znaju, jedan praznik za fudbal kad igraju Zvezda i Partizan među sobom, tako da je uvek ta utakmica sa puno naboja, energije i neizvesnosti. I svako ima veliku želju da dobije tu utakmicu. Te dve godine kada sam ja igrao za Partizan, imali smo dobrih utakmica protiv Zvezde, ali ipak ona je bila dosta jaka u to vreme i u većini utakmica izlazila kao pobednik. Imali ste sreću ili nesreću, zavisi s kog gledamo, da stvarno igrate protiv jedne Zvezde koja je najjača u klubskoj istoriji, najjači tim verovatno na našim prostorima. Slažem se da je u to vreme Crvena zvezda imala jako dobar tim, ne samo na našim prostorima, nego je to kasnije i 90. godine i na internacionalnoj sceni dokazala da je jedan veliki šampion. U prvoj sezoni na međunarodnoj sceni Partizan je dva puta bio bolji od Slavije i Sofije 5-0. A onda je usledio dvomeč sa Romom, taj prvi meč u Beogradu 4-2, sva četiri gola glavom, a vi niste bili strelci. Pa dobro, ta prva utakmica u Beogradu je bila stvarno dobra. Sećam se da smo igrali jako dobro i napadački. I tačno je da su pala sva četiri gora glavom i da je, sećam se da je Uške Vučićević odigrao jednu od najboljih utakmica svojih. Tako da je moglo tu da bude i više od 4-2, da smo još neke šanse iskoristili. Vučićević. 3-1! I treći gol fudbaleri Partizana postigli su na isti način. Goran Milojević. 3-1 vodi Partizan. Brnović i pogrešio je sada.
Tad su tribine gorele, ali bukvalno. Baš tako. Šta se desilo? Pa došlo je do neke, paljevine na istočnoj tribini. Da li je sunđer neki bio ili nešto, ne sjećam se. Znam da je neki požar izbio i da smo zbog toga imali problema i da nam je stadion i kažnje bio. Da, sljedeće sezone ste igrali u Mostaru. Sljedeće godine, prvi da, meč. Igrali smo u Mostaru sa Celticom, ako se ne varam, tu utakmicu. I dobili smo i 2-1 u Mostaru. Usledio je potom taj revanš u Glazgovu, ali samo bih hteo jednu reč ili dve o revanš meču sa Romom. Porazu 2-0, eliminacija 30 godina, postoji neka priča u javnosti da to možda nisu bile čiste stvari, ali ne bih o tome, nego zanima me kako ste se pripremali i recite mi, pominje se da je postojala mogućnost da budete otrovani hranom, pa me je zanimljivo to da ste jeli sendviče. Kako je to izgledalo u pripremi utakmice? Pa, bilo je tu malo nekih čudnih stvari kad je ta utakmica sa Romom u pitanju. Jer znam da smo se bojali što se tiče toga da nam nešto se ne ubaci u hranu i da igrači ne bi mogli onda da odigraju utakmicu 100%. Tako da su nam ljudi iz uprave preporučili da oni to organizuju i da se pojede ono što nam fudbalski klub Partizan obezbedi. Da ne bi došlo do eventualnih problema. Da ne bi došlo do eventualnih. Nekako i taj strah verovatno uticuje na samo delovanje. Pa bilo je i između ostalog svega toga. Nije uticalo je, kako da ne. Tako da nismo tu utakmicu dobro odigrali u Rimu i krivo mi je zbog toga jer mislim da smo mogli da izbacimo Romu jer smo bili po meni bolji tim od njih. Kada ste došli u Partizan, trener vam je bio Fahrudin Jusufi, kasnije Moca Vukotić, a onda Ivan Golac i pod njegovim vojstvom taj revanš u Glasgowu protiv Celtica i poraz koji se slavio kao pobeda. 5-4. Kakav je bio Golac? Uvijek pričamo o njemu kao nekom koji je gajio napadački i otvoren fudbal. Upravo to. Golac je uvijek igrao za gol više i to mu je bio moto u njegovoj igri, da se non-stop napada i da se protivnik nema mira. Tako da smo i u Glasgowu odigrali utakmicu stvarno za priču, jer nije bilo svejedno igrati pred 50-60 hiljada ljudi, a mi znamo kakvi su škotski navijači i kakvi ambijent mogu da stvore. Mi se nismo uplašili, igrali smo kako smo igrali i na kraju završila se utakmica sa 5-4. Da li ste doprinos kod tog posljednjeg gola? Pa da, sjećam se da sam prošao po levoj strani, prebacio centar šut na drugu stativu gdje je Milko vratio i Šćepa je postigao taj gol glavom koji nas je odveo dalje. Jabac Rulaca prema Spasiću, on je prihvatan na položu levog krila, možda posljedna šansa za Partiza, Nabac Rulaca, Milko Đurovski je vraćao u krilu, šansa, gol! Šćepović! 5-4, bravo Partizan, lavljeg srca. Je li Milko zaista bio klasa? Milko je bio stvarno klasa i meni je krivo što igrač njegovih kvaliteta nije uspio da igra u nekom baš velikom klubu. Jer je to zasluživo sa svojim kvalitetima. On se pokazao protiv Groningena u narednoj fazi, pa je otišao kasnije i nastavio karijeru. Tako, pa on je protiv Groningena odigrao stvarno fenomenalno. I protiv Celtica je igrao odlično, tako da su ga ljudi iz Groningena uzeli i tamo je napravio blistavu karijeru. Kada pogledamo tu sezonu, Celtic, vi ste ga eliminisali. Zatim ste eliminisali Groningena, a pali ste protiv Dinama iz Bukurešta. Je li to bio baš jak tim i šta se sve dešavalo u tom dvomeču?
protiv Dinama iz Bukurešta, mi smo izgubili 2-1 u Bukureštu. Ko je dao gol za Partizan? Možda sam i ja, ako se, da, tačno, jesam, ubacio sam neka odbijena lopta, ja sam samo pritrčao i ubacio je i u mrežu. Ali kažem, nama je opet bio kažnjen taj naš stadion i morali smo da igramo van našeg stadiona. Pa su postojale mogućnosti da se igra i u Skoplju i spominjalo se Podgorica i ne znam koji još beše grad. I naše rukovodstvo odlučilo da se ta utakmica igra u Podgorici. Tamo smo imali problem što na baš tereni nije odgovarao za igru, je bilo dosta tvrd i baš neravan. I mi smo, da kažem, nesrećno ispali od Dinama iz Bukurešta. Da smo igrali u Beogradu ili negde gde bi bilo više naše publike, mislim da bismo ih izbacili. Izgubili ste tu 2-0 u tom revanš duelu, ali ste dobili, iako je propustio nekoliko dobrih šansi, Predraga Mijatović. Tako je. On je došao te zime i znamo što je sve uradio u Partizanu i kasnije u karijeri. Tako je. Mijat je to stigao i posle toga je se zna kako je karijeru napravio i kako igraju u Partizanu i tamo gde je otišao dalje. Vama je u toj generaciji saigrač bio i aktualni trener Partizana, neko koji je danas često u medijima, Gordan Petrić. Kakav je on bio kao igrač, kao čovek i da li ste očekivali da će postati trener na ovakvom nivou? O Gordanu kao čoveku mogu da kažem sve najbolje, jer ima sve karakteristike jednog dobrog, odmerenog i čoveka koji hoće da svakome pomogne, da učini, bio je dobar igrač. A što se tiče trenerske karijere, da vam kažem iskreno, ovo što je do sada napravio, ja sam malo i iznenađen da on za vrlo kratko vreme napravi ovako da Partizan igra dobro i da ostvaruje pobjede protiv mnogo jačih ekipa kao što je Keln. Dva puta pobjediti Keln nije svejedno i mislim da će biti jedan od boljih trenera kod nas u Srbiji. Jel pratite igre Partizana? Prati. Pogotovo sada, od kad je on trener i drago mi je što se ovako sve dešava u Partizanu, da je napokon krenulo na bolje. To su bile neke godine kada ste i u reprezentaciji bili standardni, vrlo brzo ste otišli u Madridski Real. Predlažem da se sklonimo sa sunca i priču nastavimo u automobilu. Važi. Gospodine Spasiću, kao što smo rekli, evo nas u automobilu. Nastavljamo priču o vašoj karijeri. Iz Partizana put vas je odveo u veliki, u najveći Real. Kako se to dogodilo ili uopšte bilo priče da se to dogodi ili za vas to bilo iznenađenje? Pa posle svjetskog prvenstva, gde sam ja jako dobro odigrao, ljudi iz Reala, to je baš predsednik Ramon Mendoza me zapazio i tako sam uspeo da budem njihov član. Negde je bila priča da je on dolazio u Beograd ili da je bar dobio kasetu, da gleda derbi i da je pratio Dejana Savićevića, ali da ste mu vi zapali za oko. Je li ima u tome istinu? To sam i ja čuo, da je došao da gleda derbi i da gleda Deju Savićevića. Zapazio je mene, međutim misli da sam puno stariji nego što jesam. Tako da... Isto kao Šekularac. Isto kao Šekularac. Tako da kasnije kada se raspitao da ja imam 25 godina, on je onda hteo da me angažuje. I kako se to dogodilo? Vi na moru? Ajmo da čujemo. Posle svjetskog prvenstva u Italiji, ja sam otišao sa porodicom na more. Bio sam 7-8 dana i dobio sam poziv od fudbalskog kluba Partizan da se hitno javim, da je jedan klub zainteresovan za mene. Nemate pojma koji klub? Ne.
kada sam stigao u Beograd i otišao u klub, Zeka mi je rekao, Zečević, da je Real Madrid zainteresovan za mene i da ćemo već sutra dan ići da potpišemo ugovor. Sve na brzinu? Sve... Nije vam ostavio vremena za razmišljanje? Ne. Tako da se to jako brzo sve izdešavalo i ja sam iskreno bio puno iznenađen i zatečen. I tamo kad ste otišli, predstavljanje, isto kao što gledamo sada na televiziji? Kad... Pa isto. Predstavljanje, bilo je publike, jedno 3-4 hiljade, predstavili su me. Tamo je i krenula je moja epizoda u Madridu. Ko je bio prvi trener? Prvi trener je bio John Tošak. Namjerno kažem prvi, jer vi ste za godinu dana promenili nekoliko trenera. Da. Nisu nam išli baš rezultati onako kako je trebalo. Pa je prvo dobio otkaz John Tošak. Posle njega su došli Di Stefano i pomagao mu je Camacho. I tu baš nešto nije bilo najbolje. Međutim, kada je stigao Radomir Antić, on je postavio stvari na svoje mesto i Real Madrid je počeo da pobeđuje i da pravi dobre rezultate. Kako je bilo tamo sa Butragenjom, sa svim tim velikim imenima? Kako su vas dočekali? Oni su vas znali, ako ni zbog čega drugog, onda zbog svetskog prvenstva i utakmice sa Španijom. Pa znali su me, da. Nije bilo baš sve jedno. Ipak, ja kao stranac, odbrani igrač, biti u Realu nije lako. Tako da, u početku sam imao problema i sa jezikom. Tako da, mi nije bilo lako prvih 6 meseci. I negde na kraju tih 6 meseci, moram da pomenem taj duel sa Barcelonom i vaš autogol. Da. Imao sam tu nesreću da na toj utakmici protiv Barcelone postignem onako nesrećan autogol koji meni dan danas nije jasan kako sam uspio da dam onakav autogol gde smo mi izgubili sa 2-1, a mene je španska javnost baš onako napala kako iz najtežih oružja i ja sam bio sklonjen iz tima narednih 6 utakmica, dok nije došao Radomir Antić. Pa, vi ste u tim baš od javnosti, od novinara pre svega, ne od stručnih, verovatno trenera, već od novinara, uvek u najgorem timu Reala. Deluje mi da je to neka nepravda. Pa oni pamte taj autogol i stalno se vraćaju na tu situaciju. Tako da, i meni to već smeta, ali šta ćeš, takav je naš život sportista. Obično se pamti ono što je lošije više nego što je dobro. Pogotovo za odbrane fudbalera. Pogotovo, da. Bio sam na probi u Portsmoutu 10 dana. Tu i sa mnom bio i Radmila Mihajlović. Mislim da sam mogao minimum još 4-5 godina da igram, ali neka bude 3 na nekom vrhunskom nivou. Od te utakmice kada sam debitovao, pa sve do 1992. godine, ja sam bio standardni reprezentativac. Safe Sušić je centrirao sa desne strane, ja sam skočio pored Bolija i postigao taj jako lep gol. Verujem da možemo da prođemo grupu, jer se nalazimo sa Brazilom, Švajcarskom i Kamerunom. I realno je da mi i Brazilci idemo dalje.